Folk zvezda Ceca Ražnatović za 8. mart od svog dečka Bogdana Srejovića dobila je sladak i romantičan poklon, koji je raznežio pevačicu, ali i oduševio mnoge. Naime, Bogdan je Cecinu vilu ispunio predivnim buketima, a poklonio je i slatke poslastice, krofne kao i tortu sa crvenim fondanom u obliku srca. Pevačica se pohvalila da joj sa partnerom svaki dan 8. mart, a snimila je znak pažnje, koji je na dan žena dobila od njega i sve to podelila sa svojim pratiocima na Instagramu. Meni je svaki dan 8. mart, hvala bebo, srećan 8. mart, poručila je pevačica, otkrivši kako peva svom dečku. Ceco, imaš divnog dečka. Kako je samo Bogdan pašljiv, Ceca je prava srećnica, pored ovakvog džentlmena. Ne zna se koji je poklon lepši. Definitivno su slatkiši najslađi, neki su od komentara. Ceca i Bogdan uživaju, u emotivnoj vezi su nekoliko meseci.